Novi rat trese belu kuću Aneli i Mateja u novom sukobu pljuške teške uvrede. Aneli Ahmić i Mateja Stanković ponovo su zaratili jer je Aneli navodno Stankovićevu isprskala vodom. Te je umalo došlo do fizičkog obračuna. Ko te prska, sad ću da te isprskam, rekla je Mateja. Vodite ovu budaletnu, prst mi je izvrnula celi, rekla je Aneli. Sad ću ti je, mamu. K jedna, rekla je Mateja. Slomila je prst, rekla je Aneli. Oni što su te plaćali 1800 evra po Beču, oni će da ti slome prst, rekla je Mateja. Posjećamo Aneli. Ahmić je bila gost kod Darka Tanasijevića u Šišabaru. Na samom početku oni su komentarisali međuljudske odnose u Beloj kući. Šta se dešava sa tobom i Kačavendom, upitao je Darko Tanasijević. Ja se ne ustručavam da joj kažem svoje najiskrenije mišljenje, ja tu njenu dvoličnost ne mogu da progutam. Gastos je zvezda, pa ima potrebu da se priklanja takvim ljudima, čak i dok nije znala koliku podršku ima. Kariću se priklonila jer je on Stefan Karić, a pred ulazak mi je govorila ko će da gleda onog Stefana. Njegov otac je pljuvao po meni. Čim je ušla, gledala je da se prikloni njemu, jer je tu zvučno ime i prezime. Sad se ne odvaja od ovog Marka. Gasto se malo odvojio, više vremena provodi sa Anđelom. Sad joj Keti smeta, a što ne pronalazi krivca u Gastosu. Dok je Gasto spavao, opisivala njegov položaj sa Keti, a kad je tražio da vidi, on nije htjela da ustane. Primetila sam da mene ne napušava toliko kao prošle godine, a ja sam njom uđem direktno u sukob jer znam šta o meni priča po ćoškovima, govorila je Aneli. Pričali su da nemam karakter kad je prešla teza i kad se pomirila sa Miljanom, ali usledile su brutalne svađe, dodao je Darko. Sa Miljanom svi imamo takav odnos i prelazimo je preko toga, ali posle ovoga joj nikad neću preći. Ja zbog Miljane nisam spavala 3 dana, imala sam svoje izlive besa i rekla nešto što ne bih rekla zbog nespavanja. Miljani više neću da prelazim preko toga, ja Terzi nisam oprostila, ne provodim vreme sa ljudima koji su me uvredili. Ja kad plačem, boli me što im oprostila jer sam labilna, pa bude ljuta na samu sebe, pričala je Ahmićeva. Neko je ljubomoran na tebe, a to je Sandra, koja često priča sa Lukom i pecka je preko tebe. Jel ti prija Luka, pitao je Darko. Nisam znala to za Sandru, on pecka, ali ništa strašno. Luka mi je simpatičan, zato sam ga izabrala za zadatak. Ne smatram da je ozbiljan i da bi me svi osudili zbog njega. Luka ima X faktor za zezanje, ali ne za partnera. Ne vidim se s njim i istu povratnu sam dobila, govorila je Aneli.